Gospodo, martovsko izdanje Čajanke u sedam kod Bojića u neobičnim okolnostima iz razloga što prvi put posle 7 godina Čajanke u sedam kod Bojića neće biti u prostoriji i biblioteki Milutin Bojić i Ilije Grašanina, već će ići online, ali svi znamo koji su razlozi, obavezan karantin, no ono što se neće menjati to je kvalitet Čajanke i gosti koji su u ovoj martovskoj čajanci nekako dodatno motivisani da daju sve od sebe i da kroz svoje odgovore na moja pitanja negde i vama olakšaju karantin. Ono što mogu da nazovem da je inovacija, to je da će svaki od gostiju Čajanke u sedam kod Bojića na kraju predložiti pet knjiga iz njihovog ugla, onih pet knjiga za koje oni misle da mogu da vam pomognu u ovim danima karantina. Recimo, jedan od gostiju koji u poslednjih dva meseca je prilično zatrasao književnu javnost, medije, gospodin Vlada Arsić sa svojim novim romanom Osinje gnezdo, nekako je trebalo srpskoj književnoj sceni jedan roman tog tipa. Zatim tu je Ljiljana Šarac koja je imala jako dobre i uspešne romane, starija i starija, i ona kao i Vlada sa jednom velikom energijom je snimala i odgovarala na ova pitanja, jer ovi neobični uslovi, ove okolnosti koje nisu baš uobičajene, valjda dodatno motivišu goste. Zatim tu je Branka Seleković koja je, čini mi se, danima se spremala za ovu martovsku čajanku iz razloga što je stvarno drugačija. I tu je već legendarni radiovoditelj gospodin Dejan Grujić koji je već bio gost ranije Čajanke u sedam kod Bojića i on je spremio neke iznenađenje za vas. No, ono što verujem negde na osnovu svih ovih informacija koje primamo putem medija, to je da će i aprilska Čajanka ići najverovatnije online. Ali to nas ne sprečava da napravimo da nešto bude kvalitetno, zanimljivo i da uživate u programu u biblioteki Milutin Bojić. Dragi moji prijatelji, ljubitelji Čajanke u sedam kod Bojića, dobroveče. Zahvaljujući tehnici i tehnologiji razvoju, u prilici smo da se danas obratimo i na ovaj način, ali se ipak nadam da je ovo jedno iznuđeno rešenje i da neće dugo trajati. Pre svega da se predstavim, ja sam Vlada Arsić, novinar, pisac i publicista iz Beograda. Deca širom Srbije me poznaju kao edukatora fondacije Tijana Jurić, a njihovi roditelji kao licenciranog predavača MUP-a na temu sekti, pedofilije, trgovine ljudima, narkomanije i internet predatorima. Međutim, najveći broj čitalačke publike, a pretpostavljam da ste i vi među njima, me pre svega znaju kao autora istorijskih romana. Do sada je u nekom ovom književnom opisu izašlo 9 naslova, mahom u izdanju Lagune, od toga je trećina posvećena upravo ovim pošastima koje prete deci i omladini, ali ću se ipak zadržati na tome da nabrojim ove istorijske romane ili romansiranu istoriju. To su knjige Brodolom, Noć Arhangela, zatim Priču uz ognjište, zbirka anegdota i nevjerovatnih događaja iz naše istorije kao Neviđena Srbija ili ti najluđe storije iz naše istorije. Zatim, to je jedna knjiga koju vam neću preporučiti večeras, iako upravo govori o najvećoj pošasti u istoriji moderne Srbije, o epidemiji pegavog tifusa, tokom kojeg smo za 6 meseci od decembra 1914. do maja 1915. izgubili oko 150.000 ljudi.
i to ne u Evropi, u svetu, u Jugoslaviji, već u samoj Srbiji. To je knjiga Kad zvona zaneme. Kažem, neću vam da ne preporučim, mislim da epidemije imate dovoljno i bez toga. Ipak ću se posvetiti malo da porazgovaram oko ovih pitanja koje je postavio Karlo. Pa sad kad kaže pisac u dobu korone. Ako krenemo od mog nekog ličnog iskustva, to je otprilike jedan život koji je najsličniji životu bebe. Ja konkretno spavam 4-4,5 sata, onda ustanem, popijem kafu, doručkujem, onda nešto čitam, upoznajem se sa dnevnom štampom i obično završim na sobnom biciklu. I trudim se da baš ne odem predaleko. Posle toga ponovo spavam 2 ili 3 sata, nakon toga se malo vratim svom rukopisu koji sam nedavno započeo, pišem neko određeno vreme, ponovo se malo vratim na bicikl, uveče posvetim veče čitanju i mogu da priznati da sam poprilično organizovan u smislu da nijednog trenutka mi nešto posebno nije dosadno. I uopšte kada kažete da vam je dosadno, setite se rečenice Duška Radovića koji kaže to, da je to neispravan izraz, da je u stvari pravi izraz što sam dosadan. Dakle, niste u stanju da sami sebi organizujete neko vreme da se nečim zabavite. Kada je reč o ovo što Karlo pita, da li ove okolnosti pogoduju izdavačima i piscima, možda će vas iznenaditi, ali mislim da da. Pogoduju piscima pre svega zato što često moji čitaoci vole da kažu da bi me najradije vezali za stolicu i samo bi mi doturali neke obroke sa hranom i natrali bi me da samo pišem, pišem, pišem. Mislim da je ova situacija idealna jer više nemamo ni jedan izgovor zašto ne pišemo. Znači, dobro je za pisce, ali mislim da je dobro i za izdavače. Istina je da su okolnosti poslovanja znatno teži, pre svega kada je reč o distribuciji knjiga, o organizovanju radnog vremena knjižara, ali je činjenica da se da prodaja dobro ide, da se ljudi posle mnogo vremena vraćaju ili barem pokušavaju da se vrate knjizi, što je po svemu sudeći možda i najzdraviji način kako da provedete ovo vreme. I na kraju, kada me Karlo pita koliko će se svet promeniti nakon virusa korone, mislim pre svega da je to s jedne strane individualna stvar, a sa druge strane bit će nam onako kako budu odlučili neki svetski moćnici. Na te njihove odluke ne možemo da učestvujemo, da ne možemo da utičemo, ali na svoje možemo. Mislim da smo se i pre ove epidemije malo zalufali. Često govorim da smo na neki način kolektivna žrtva globalne potrošačke groznice. Da nas svakodnevno zasipaju sa praznim potrebama, bilo da je reč o novim telefonima, novim automobilima, novom tehnikom, novim onim. I onda jureći te neke svoje potrebe, zapravo jurimo sopstveni rep. Ono najvrednije što imamo, ono što smo od Boga dobili, to je naša porodica i naša deca, nekako u celoj toj jurnjavi ostaju zapostavljeni. Mislim da je upravo ovo vreme povod i način da se vratimo onome najvrednije što već imamo. I nadam se da će i posle ove epidemije da će se naši životi pomalo resetovati, da ćemo možda razmisliti o nekim novim parametrima u životu i zapitati se da li nam je baš sve potrebno ono za što smo besomučno jurili. Karlo me zamolio da vam preporučim nekoliko knjiga za čitanje, ja mogu da vam preporučim samo ono što trenutno imam ovde kraj sebe. Moram da priznam da sam se posle mnogo, mnogo godina vratio jednoj ne previše opširnoj knjizi, a to je ruski klasik Turgenjev. Knjiga se zove Prolećne vode. I sećam se da sam je čitao kao tinejdžer, znači sa nekih 16-17 godina, znači praktično vraćam joj se posle punih 40 godina. Međutim, kad već spominjem ovu knjigu, možda će vam biti zanimljivo da pročitate još jednu. A to je knjiga Judino drvo od Archibalda Cronina, da biste možda shvatili kako je, ja ne mogu da tvrdim da je reč o klasičnom falsifikatu, ali je činjenica da je pola
Kroninovog romana praktično identična radnja, identičan zaplet, malo je drugačiji rasplet, ali bih vam poručio da i taj roman pročitate. Izvestan, istina je da je geografski malo izmešten u odnosu na Turgenjeva, na vreme, naravno, na koje je pisao. A bit će vam zanimljivo da pročitate kako se jedna radnja prikazuje na dva različita načina, pri čemu Judino drvo ima i svoj jedan nastavak koji je dosta zanimljiv. Ali dosta više sa klasicima, jel? Da se vratimo malo na savremenu književnost, mi se ovih dana suočavamo s jednom prilično nepoznatom bolešću, nepoznatim virusom, ne znamo mnogo o njemu, a čim o nečemu nešto ne znamo, onda se naravno više i plašimo. Međutim, tih nepoznanica nema samo u medicini, ima ih i u stvarnom životu. I ako volite naučnu fantastiku, ako volite malo da se uplašite mimo realne stvarnosti, onda svakako pročitajte knjigu autora Zorana Petrovića, Praznik zveri, i krenite od Žetelaca. Naravno, ima tu svega. U tom selu Nerd, prilike negde na području današnje Trešnje, koji je šta se ispunilo i koji je šta se može dogoditi, što će nam neki način podići i to malo kose na glavi. Naravno, jedno ovako vreme ne možemo ni da zamislimo bez naslova koji se zove, zamislite kako, Doktor. Reč je o trileru Saše Edija Đorđevića. Nema to mnogo veze sa medicinom, verujte, ali ako volite klasične trilere u kojima nema previše metafora, previše alegorija, ako nemate onih misli koje ćete sutra citirati, već želite jedno delo koje će vam omogućiti da kvalitetno provedete vreme u ovoj izolaciji, onda je to svakako jedan roman koji će vas nositi od prve do poslednje stranice. I na kraju, peta knjiga koju bih vam preporučio, možda će vam zvučati i delovati malo pretenciozno, to je knjiga koja je u protekla dva meseca, pa čak i mesec dana pre objavljivanja izazvala izuzetno veliku pažnju čitalaca. Reč je, sticajem okolnosti, u mom delu, zove se Osinje gnezdo. Roman koji je praktično od izlaska pa sve do danas non stop među prvih 10 najčitanijih knjiga u Srbiji, odnosno najprodavanijih. Poznato mi je verovatno da je reč o pitanju mošti u Svetog Save, da li su one zaista spaljene na Vračaru ili nisu, ali moram da napomenem da je to zapravo jedna sekundarna stvar. Ono što je primarno u celoj knjizi je mnogo dublje, vraćan za vekovu u prošlost, mnogo toga iz prošlosti ćete prepoznati u današnjem vremenu i naveće vas na brojna pitanja i o svrsi života, ali i o samoj crkvi kao jednog duhovnog stuba društva za koje se može s pravom ili ne postaviti pitanje koliko je i dalje na onom svom svetosavskom, sabornom i apostolskom putu, a koliko je sa tog puta umeđu vremenu skrenuo. Sve u svemu želim vam puno zdravlja, Bog vam sreće dao u životu i nadam se da ćemo se vrlo brzo sresti i u onim uobičajenim, normalnim uslovima. Svako dobro. I dobroveče. U nesvakidašnjim, nikada do sad očekanim okolnostima družimo se u čajanci kod Bojića u 7. Meni je drago što sam večera sa vama i znam da ćemo sve muke, sve neprijatnosti, sve brige, strepnje zajednički otkloniti i dočekati sunčane prolećne i letnje dane u miru, bez straha od virusa, od loših vesti, od mračnih tema, od stravičnih prizora i kod nas i u svetu. A protiv svih tih zlih i slutnji i vesti borimo se dobrim duhom, lepotom, pozitivnim stavom, ostajanjem kod kuće. Verujem da možemo da učinimo sve pomalo boljim, jer ponešto i od nas zavisi. Red je da vam se predstavim za one koji ne znaju ko sam. Ja sam Ljiljana Šarac, književnica. Pišem za izdavačku kuću Eurobook, skoro više od pola decenije izdala sam 5 romana. Prvi je
Opet sam te sanjao, koji govori o prokletoj Jereni i zidanju Smedereva. Drugi je Gde sam to pogrešila, govori o princu Đorđu Karađorđeviću. Treći roman je Zid tajni o Jeleni Karađorđević. Četvrti roman je Starija o dami koja se zaljubljuje u mlađeg muškarca, a ako imamo damu koja se zaljubljuje u mlađeg muškarca, onda imamo i starijeg muškarca koji ima mlađu partnerku u romanu Mom petom stariji. Pa je ovo dobra prilika i uvod za večerašnje druženje. Poštovanje, ja sam Dejan Grujić, novinar Radio Beograda. Ponosan sam što ste me pozvali da na ovaj način učestvujem u jednoj od najznačajnijih kulturnih manifestacija u gradu, po mom mišljenju. To je svakako Čajanka u 7 kod Bojića, koju organizuje ova biblioteka, a po najviše čini mi se naš zajednički prijatelj Karlo Astrahan. Karlo, beskreno hvala što si nas setio. Nadam se da ću imati po nešto da kažem u ovom neobičnom izdanju, pošto nikada ovako nismo radili, da se u kućnim uslovima snimamo, a onda od toga da pravimo Čajanku. Jedno od pitanja koje si postavio, Karlo, za mene predstavlja veliki izazov samim time što ja nisam pisac. Recimo da ako pogledamo kakva je situacija, odnosno kako pisac u doba korone može da funkcioniše, ja to ne mogu da odgovorim jer prosto nisam pisac koji objavljivao knjige, ali pišem svakog dana, objavljam na portalima, beležim našu stvarnost, komentarišem, čak sam počeo da pišem i neke priče koje imaju veze sa našim mačkom, našim ljubimcem, a sve to u stvari da bih na neki način sebe sačuvao u ovim, rekao bih, vanrednim vremenima, u stanju koje nije prirodno i na koje nismo navikli, gde smo zatvoreni u kućama, gde jednostavno komuniciramo zahvaljujući digitalnim platformama i ostalim sredstvima za komunikaciju. Ponajmanje sam čuo da se koristi fiksni telefon, ali zato knjige jako dobro mogu da posluže kao medij iz kojeg pronalazimo odgovore na pitanja koja nas najviše tište. Rekoh već da pisci mogu da budu motivisani da u ovom periodu budu nadahnuti, da pišu o onome šta vide, šta osjećaju, šta preživljavaju. U ovakvim uslovima nismo bili, bar mi iz ove generacije, pa možda čak i stariji od nas, da jednostavno imamo toliko uskraćenu slobodu kretanja, da je u nas usađen strah da li ćemo preživeti, da nas je napao neprijatelj kojeg ne vidimo, da ne možemo prosto da predvidimo hoćemo li proći neozleđeni kroz ovaj izazov u vidu virusa korona. Mislim da pisci imaju o čemu da pišu, mislim da to što će oni napisati, generaciji za nas će čitati sa strašću i možda uspevati da odgonetnu šta se to nama u stvari dešavalo ovih nedelja, ovih dana, možda i meseci, zavisi koliko će sve to da potre. Žena nikad nije samo pisac. Žena je majka, kućna radnica ili pomoćnica, supruga, na poslu nastavnica, kao što sam ja. Ja se ne brinem samo o svoje dvoje dece, već i o školskoj deci koja su negde mimo mog vidokruga i mislila sam da ću je ovo retko kada da izgovorim, ali jako, jako mi nedostaju. I pozdrav za moju osnovnu školu Stefan Dečanski, za moje kolege, za moju decu, za roditelje, za 5-2 kome sam razredna. A kada sam već u ovakvim okolnostima, kao i svi, priterana uz zid, ali nikada nećemo podići belu zastavu, pisac se suočava i bori sa stvarnošću i makoliko bila i mila i nemila, na svoj način. Ja to radim dnevnom rutinom. Od samog početka odlaska sa posla i ulaženja u kuću sa svim obavezama koje to donosi, zabranama i ograničenjima, ja sam rešila da konačno to slobodno vreme koga nikad nemam iskoristim na najbolji način. S jedne strane kuvam zahtevne ručkove koje traže mnogo vremena, s druge strane očistila sam kuću skroz na skroz, ne znam šta ću dalje, možda ćemo ponovno sve iz početka.
i da lepše vreme, pa ćemo imati to spremanje i odlaganje stvari. A s treće strane, shvatila sam koliko stvari mogu da uradim, a nisam uspevala i stizala jer me je čekalo. S jedne strane, imam veliku sreću da sam tokom cele zime i ovog proleća pisala jedan raskošan srednjovekovni roman koji je sada potpuno završen, ta gruba izrada je završena, i onda sve ove dane koristim za ona fina glancanja, za nivelaciju terena, za ulepšavanje, za stilsko ukrašavanje i prve ruke šetavanja kako to već ide. U međuvremenu, ovako temperamentna i željna akcije, a akcije nema mnogo, sam uspela da pronađem i jednu doktorku istorije umetnosti koja će napisati recenziju. Osmislila sam neobičnu formu koju ćete saznati ako Bog da sledeće godine. Zamislila i koricu. Znači, radila sam mnogo toga kreativnog u svojoj izolaciji. Ali očigledno meni to nije dovoljno. Sve vreme sam razmišljala šta dalje, kako dalje, i iščitavajući literaturu, jer mnogo toga čitam ovih dana, shvatila sam da postoji jedan divan kraj o kome se jako malo zna i koji je meni došao da o njemu pričam. Tako da se novi roman završava, a neka ideja u začetku, kao ono fino seme koje bacite u zimsku zemlju da na proleće prokrija, evo, klija i budi se u meni. Pošto mi je koncentracija, moram priznati, slaba i nisam u tako top formi kao u normalnim okolnostima, shvatila sam da od pisanja dugih formi, bar za mene, jer sam se već istrošila pisanjem romana o kome vam pričam, a završavanjem romana koji ću naknadno spomenuti, shvatila sam da je divan način, divan trenutak da se latim jedne kratke forme. I juče sam napisala prvu priču koja će se možda nekada naći u zbirci pripovedaka pod naslovom Pamtim. Vidite da se sve nekako slaže i dolazi na svoje mesto. Moram priznati da mi škola i đaci nedostaju, jer je to sigurnost, to je moj svet i moj život, i onda sam odlučila da im izađem u susret i odgovorim njihovim željama i konačno napišem roman za decu koji me čeka ove godine. Sem toga, kako da prođe dan bez Facebooka, bez Instagrama, bez dobre objave, bez dobre fotografije, čak i u ovim uslovima? I na kraju, pošto sam shvatila da postoje razni prozori u svet, ja sam jedan od svojih prozora otvorila svojim web sajtom, za koji ovih dana pišem i prikaze knjiga koje čitam, intervjue sa fantastičnim divnim ljudima i neke zanimljivosti i svoje radne spisateljske biografije koje tu mogu da nađu mesta. Vidite da za pisca nikada dovoljno vremena, čak i u ovim neobičnim uslovima. Karlo, ja lično mislim da ove okolnosti pogoduju izdavačima. Ali pogoduju i piscima. Kako? Izdavači su se već dosetili da svoje knjige, osim što ih nude čitaocima, praktično preko svojih digitalnih platformi, da ih kupe tako što će im neko doneti na vrata, tako reći, knjigu, oni više pažnje usmeravaju na te digitalne, odnosno na ta digitalna izdanja, i njima u stvari pokušavaju da priđu brojnijoj publici. Znamo svi da mlađa populacija radije koristi mobilni telefon ili tablet ili laptop, računar, i za čitanje, a i za rad od kuće. Pošto smo sada uglavnom u više od 90% slučajeva osuđeni na to da radimo od kuće, da smo vezani za računare i za internet, ta digitalna platforma koja se koristi upravo za online izdanja ili digitalna izdanja knjiga predstavlja veliki izazov za one koji vole da čitaju, primamljiv i koristan. Pisci, pretpostavljam da traže još uvek sebe u ovim okolnostima, traže likove o kojima bi mogli da pišu, traže možda odgovore na pitanja koja će se tek postavljati kad sve ovo prođe. Nekim je Bog pomoć, ne bih bio slobodan u proceni da sam najavim da bih nešto mogao da pišem o vremenu koronavirusa, ali se unapred već radujem nekim novim delima koje će sigurno, možda čak i pisci koji su
ovde govornici večeras, možda baš Vanja Bulić ili Vlada Arsić, napisati nešto na tu temu u Srbiji u datim okolnostima? Ne znam šta da vam kažem. Da li je ovo vreme za nekog majka, za nekog maćeha? Verovatno jeste. Ali ja vam tvrdim da pisac, pa i njegova izdavačka kuća, malo kome da govorimo, a ja govorim o svojoj izdavačkoj kući Eurobook, dele sudbinu svog naroda. Tako da, nekako je sve stalo. Mi kao da se nalazimo u jednom ledenom kraljevstvu u ovom trenutku ili onoj priči o Trnovoj ružici gde je kraljevstvo uspavano i mi evo već više od tri nedelje spavamo, samo što naš san nije ni spokojan, ni miran i ne znamo kada ćemo se probuditi. Tako da, sigurna sam da se knjige u ovom periodu čitaju više nego obično, jer ljudi imaju više slobodnog vremena, ali ne onog slobodnog vremena kao na moru, na planini, na odmoru kada su ga tražili, već su ga dobili ne svojom voljom i onda pokušavaju da te praznine nečim popune. Mislim da je stvarno jedan od najboljih načina čitanje. A kada sam ja u pitanju, vreme korone je mene uštopovalo, zateklo kao i sve druge, ali u najnepovoljnijem trenutku, jer moj roman, šesti roman, Zlatna žila, je bio na mrvicu, na korak, na koračić od izdavanja. Onda se dogodilo da je sve stalo, da je sve blokirano, da više ništa ne funkcioniše i on tako čami u štampariji. Ja vam se sada osjećam kao ona Georgina koja nikako da se porodi, jer nikako ne stižem da taj svoj roman ugledam, da ga uzmem u svoje ruke i da ga prosto podelim sa svima kao što je bilo planirano. Definitivno ovo proleće ni za koga nije onako kako je planirao. Ja se iskreno nadam da će leto da bude baš onako kako svi želimo da bude i da će se naši životi vratiti u normalu. Knjiga nije mleko da se pokvari. Knjiga je nešto što traje i ja sam sigurna da se do moje zlatne žile treba malo duže kopati, ali da će moja žila doći u prave ruke i da će se onda ona pozlatiti. Karlo, ja mislim da će se svet sigurno promeniti. Svet se menjao i pre virusa korona, odnosno pandemije koja je zadesila planetu. S time što smo pre pandemije imali sunovrat vrednosti, na samu površinu su ispivale neke koje ne zaslužuju to da budu promovisane i da budu jako popularne. Između ostalog dobili smo reality zvezde iz blata koje smo svojim blatom u stvari gađale u lice. Sada ćemo posle svega što je planeta uradila na promociji svega što nije dobro, a pritom mislim i na manjak solidarnosti, na manjak saosećajnosti, manjak prosto dobrih dela kojima je zapravo čovečanstvo trebalo sebe da odbrani od ove pošasti, mislim da smo u poziciji da čekamo da sve ovo prođe i da onda jedni druge pogledamo u oči. Gde smo došli, gde smo bili, dokle smo stigli. Za malog čoveka biće važno ako nikoga tokom ove pošasti korone, virusa koja hara svetom, nije nikoga izgubio, ako se nije razboleo, ako nije držao za ruku nikoga ko je od najmilijih dobio virus, i sigurna sam da ljudska psiha tako i radi, da rado potiskujemo ono što nas koči, muči, što su neprijatne situacije, pa verujem da ćemo lako uskočiti u udobne cipele i u svoju kožu kada se sve završi. Svet globalno verovatno će funkcionisati drugačije, ali to ja ostavljam ekonomistima, svetskim analitičarima, političarima, velikim umnim glavama kojima je to posao da rade. Piscu je i dužnost i obaveza da prati svoje vreme i dešavanje. Ja sam sigurna da će
ova dešavanja 2020. godine biti predmet mnogih knjiga, mnogih filmova, mnogih naučnih projekata. A kada sam ja u pitanju, prosto mi je važno da ostanemo sigurni, da ostanemo mirni, da ostanemo zdravi i lako ću sve ostaviti iza sebe i uploviti u neke mirne vode kada se sve ovo završi, a ja se nadam da će to biti brzo. Zato treba nam doza strpljenja, treba nam mnogo optimizma, treba nam mnogo ljubavi. Meni lično nedostaje da zagrlim i poljubim svoje sinove, meni nedostaje da čujem školsko zvono, meni nedostaje da sedim i pišem bez strepnje kada će biti neka objava ili šta ću čuti u novim vestima. A za nedostaju mi književne večeri, druženja sa publikom, nedostaje mi sve što se zove jedan normalan život. I svi kažemo, želimo da nam se naš život što pre vrati. Da bi se to dogodilo, moramo da budemo samodisciplinovani, da slušamo lekare, da sedimo kod kuće, da se ne družimo mnogo, sve ćemo nadoknaditi, samo neke zdravlja. Umeđu vremenu treba da, zašto da ne, da čitamo lepe knjige, da slušamo dobru muziku, da gledamo dobre filmove. Ja recimo uživam u ruskim filmovima i serijama ovih dana. Prosto svako treba da se leči, smiruje, usrećuje stvarima koje ovih dana njemu prijaju. Ako treba da predložim pet knjiga koje biste mogli da čitate tokom ovog vanrednog stanja u Srbiji, ja bih odmah na početku predložio dela učesnika ove divne tribine. Prvenstveno za one koji vole istorijsko štivo, bilo bi lepo da pogledaju malo šta je to sve pisao Vlada Arsić, kao novinar koji je u nekim podacima, arhivskim građama i slično, pronalazio neke svoje junake za knjige koje je objavljivao. Znamo svi da je on vrlo provokativan u temama kojima se bavi i koje analizira kao književnik. Pa možda i ovo poslednje njegovo delo, Osinje gnezdo, koje je već privuklo pažnju čitalačke publike, ali i neke druge publike, svi znamo na koga mislim, predstavlja za one koji su delo čitali izazov da mu se još jednom vrate, još jednom ga pročitaju. A sa druge strane i Vanja Bulić sa svojim romanima koje je objavio poslednjih par godina, upravo je u istoriji pronalazio razloge da o tim temama piše, mislim na Teodorin prsten. A zatim, ne bi bilo loše da se vratimo i klasicima. Kad kažem klasici, mislim na knjige kojima se i sam rado vraćam. Zaboravio sam da pomenem Dušanovu kletvu kao takođe jednu odličnu knjigu koju vredi pročitati nekoliko puta. Vanja, svaka čast. A s druge strane, Majstor i Margarita Mihajla Bulgakova, knjiga koja se nalazi u mojoj biblioteci, svakako predstavlja štivo kojem se vredi vraćati kao klasik svetske književnosti. Još jedan klasik, preporučujem Let iznad kukavičijeg gnezda. Nadam se da niste samo gledali film. I Selimovića. Ovo je jedna zanimljiva edicija u kojoj se nalazi pet njegovih dela, od kojih ja preporučujem Tvrđavu, i to s punim pravom, zato što u njoj pronalazim i sam ponekada odgovore na pitanja koja postavljam sebi, naročito u teškim, da ne kažem, kriznim vremenima. Čitajmo, pišimo, razmišljajmo i nekako će sve da dođe na svoje. Ja ću danas da vam predložim nekoliko knjiga koje su zaista mene i usrećile, raspoložile i podstakle da razmišljam i da
i da sanjam i da budna sanjam i da se radujem i susretu sa tim piscima i sa nekim njihovim novim knjigama. Možda na prvom mestu jeste vodič kroz ljubavnu istoriju Beograda Nenada Novaka Stefanovića, jer je to u svakom pogledu knjiga koja je posebna i zanimljiva. Moram reći da me je izuzetno prijatno iznenadio i uvukao u svoj svet moj zemljak Edi Saša Đorđević, koji je napisao jedan moćan triler pod imenom Doktor, koga vam rado preporučujem. Ako je nešto u skladu sa ovim danima, ovom strepnjom, sednjom i stvarno ozbiljnim okolnostima, onda je sigurno to knjiga Černobiljska molitva Svetlane Aleksijević, koja je nestvarna po ambijentu i strahoti, koju na potpuno originalan, iskren, otvoren i način predstavlja. Tako da je naša situacija i naša stvarnost ono o čemu žena u toj knjizi piše, pa vam je preporučujem da pročitate. Mene je potpuno izula iz cipela i naterala da se dobro preispitam i da razmislim o životu i o stvarima koje pamtim, događanjima. Žene iz Zamka, Jessica Shatur, su lep roman koji govori o vremenu, o trajanju, o prijateljstvu, o greškama koje pravimo, o greškama koje možemo da ispravimo i sve što se da ispraviti nije strašno. I za kraj, možda će vas iznenaditi, ali moja topla i zaista iskrena preporuka jeste zbirka pesama Obećao si mi Mirjane Bobić-Mejdmujsilović, koja je toliko pozitivna, toliko životna, topla, ljudska, raskošna u osjećanjima, u lepoti doživljaja sveta, muško-ženskog odnosa. To je večna priča o ljubavi i Mira to stvarno dobro radi. Poezija je kratka forma, možete je čitati više puta, možete je se okretati pesmu po pesmu, pesmu na dan, pesmom za svaki dan, tako da učinite ove dane koji su puni neizvesnosti i strepnje lepim i lakšim. Sve vas volim. Hvala Bojiću, koji je moja druga kuća i biblioteka u kojoj se divno osjećam. Hvala Karu, koji me nikad ne zaboravlja i čini da se osjećam da pripadam jednom značajnom krugu pisaca koji on oko sebe pokuplja. Hvala vama što ste mi posvetili vaše dragoceno vreme. Nadam se da se kada sve ovo prođe u Bojiću, družimo licem u lice još mnogo godina. Ljubim vas, sve najbolje. Pozdravljam vas, Ljiljana Švarc. Za sam kraj, čitajte ono što smatrate da je vredno, a ono što nosite u sebi, stavite na papir, nikad se ne zna, možda baš od toga nastane neko dobro književno delo koje će ljudi rado čitati i u kojem će pronalaziti odgovore na pitanja koja postavljaju sebi tokom ovih kriznih vremena. Dragi ljudi, nadam se da ste dobro, da ste zdravi i da na neki sebi svojstven način bojite ove dane. Iskreno se nadam i verujem da ćemo iz svega izaći mnogo kvalitetniji i mnogo bolji kako za sebe, tako i za svoju okolinu. Zahvaljujem se Karlu Astrahanu koji me je pozvao da učestvujem u ovom projektu, kao i biblioteci Milutin Bojić koja je zaista uvek divan domaćin. Pozdravljam sve vas i kolege koji će zajedno sa mnom u ovoj Karlovoj zamisli učestvovati. Za one koji ne znaju ko sam, ja sam književnica i novinarka, diplomirala sam filozofiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Radila sam jedno vreme kao profesorka filozofije i logike, a zatim kao novinarka na prvom programu Radio Beograda. Sada sam dopisnica Al Jazeere i nekih portala, pratim kulturu. Autorka sam 4 romana i jedne knjige poezija. U narednih nekoliko minuta pokušat ću da odgovorim na Karlova pitanja koja mi je postavio.
Prvo pitanje, odnosno prva tema koju nam je zadao, jeste pisac u doba korone. Pisac, kao i svaki drugi čovek, je emotivno biće i svakako da na ovu situaciju različito reaguje. Mnogi imaju porodice o kojima moraju da brinu, imaju i svoje neke dnevne poslove, jer nemaju svi pisci privilegiju da budu freelanceri. Ja sam freelancer i moj dan se ne razlikuje mnogo od ovih dana, osim što uveče ne mogu da izađem u to moje svakovečernje krstarenje gradom, odlazak u pozorište ili na neko književno veče. To svakako da jeste problem, ali dobar deo dana sam svakako u kući i radim za računarom u svom radnom prostoru. Mnogi pisci jesu, pored ovoga, i urednici, novinari, kolumnisti, lektori, tako da manje više svi ćemo završavati neke svoje unapred dogovorene radne obaveze. Nekim piscima će ovo biti period da iskoriste da rade na nekim svojim tekstovima, a posebno oni pisci koji imaju te svakodnevne poslove gde moraju da odlaze u neke institucije ili firme, ovaj period kada ne rade će iskoristiti da rade na svojim tekstovima, neki uopšte neće raditi, odmaraće, čitaće i sublimiraće celokupnu situaciju i život, neki će se baviti aktuelnim temama i raditi na svojim tekstovima koji će tretirati baš ovaj moment. Tu su i dnevničke beleške, tako da verujem da će ne samo piscima, nego svim umetnicima ovaj period proći malo blaže i lagodnije nego možda drugim ljudima. Još jedan od razloga zbog čega moram to da kažem jeste da smo mi za ovo trenirali čitavog života. Pre nekoliko dana razgovarala sam sa jednim kolegom i baš smo spomenuli ovu temu i ja sam tada rekla i možda u jednom trenutku i zastala kada sam rekla da smo mi za ovo trenirali čitavog života. To jeste tako. Mi smo pre svega čitaoci, a čitanje zahteva između ostalog sate i sate provedene u nekom miru sam sa sobom i sa knjigom. Zatim kao pisci sate, dane, mesece provodimo samo mi i beli papir ili mi i monitor, radeći na svojim tekstovima, tako isto i prevodioci, ali i drugi umetnici uživaju u tom periodu samoće i kontempliranja i stvaranja i to je taj jedan period koji nam je potreban da bismo bili produktivni. Ali ono što možda može da umanji produktivnost sada jeste to što se osjećate tenzije i pritisak koji bi malo trebali da se olabave i da malo svima bude lakše i da nekako što bezbolnije izađemo iz svega ovoga. Ujedno ovo je negde i početak odgovora na sledeće Karlovo pitanje koje kaže da li ove okolnosti pogoduju izdavačima i piscima? Odgovor je i da i ne, sve zavisi koji izdavač i koji pisac. Piscima, oni koji sada trenutno nemaju objavljenu knjigu, oni svakako da su i oni na gubitku. Zapravo svi smo na gubitku. Kakvom gubitku? Pored toga što imat ćemo mi to vreme koje ćemo provesti u kući i isključivo se fokusirati na rad, ali mnogi pisci koji su freelanceri, u koje spadam ja, zavise između ostalog od toga, od honorara, od biblioteka i kulturnih centara u koje odlaze, promovišu svoje knjige ili promovišu knjige svojih kolega. Oni koji su novinari, koji prate kulturu, sada ima manje dešavanja i samim tim nemaju mnogo aktuelnih tema o koje mogu da prate i o kojima mogu da pišu. I to će da bude jedan zastoj sa jedne strane. U najnezgodnijoj poziciji su kolege koje su baš u martu i sada koji će u aprilu imati objavljenu knjigu, to su već unapred dogovorene knjige i štampe, tako da to će da bude veliki problem i bez obzira na sve što će te knjige stajati možda u izlozima i negde na frontalnim policama izložene, to nema ko da vidi. Mnogi pisci su odlučili da to negde nadomeste online komunikacijom sa čitaocima i predstavljanjem svog rada na socijalnim mrežama, ali po nekim od njihovih komentara nisu baš zadovoljni i nekako njihove knjige će sada ostati u zapećku. U tom, posle ovoga, verujem da će ovo da prođe u sledećih mesec i po dana,
Dolazi letnja sezona koja generalno nije plodonosna za književne večeri i književne susrete, svi odlaze na odmore i na more, posebno posle ovoga, ali verujem da već negde u septembru svi koji tada budu objavili knjige u drugom delu ove kalendarske godine će bolje proći. Verujem da su se izdavači, barem kada su u pitanju veći izdavači, oni su se snašli, pa svoje knjige dostavljaju svima koji ih naruče i online putem. To je jako dobro, međutim manji izdavači će svakako sada biti na jednom gubitku. Ono što je po mom mišljenju jedna nezavidna pozicija jeste i neki pisci koji su mladi pisci, alternativni pisci, koji se bave nekim drugim nekomercijalnim oblicima umetnosti i pisci koji ne pripadaju glavnom toku književnosti, sada trenutno aktuelno i u Srbiji, oni će verovatno imati problem kada su u pitanju dogovori sa nekim izdavačima, posebno veliki izdavači će voditi računa o nekim sledećim izdanjima i sledećim ugovorima, jer ovo će se svakako odraziti na ekonomsku situaciju, ne samo na ovu godinu, već i na sledeću. Tako da će svi tu biti veoma pažljivi, ali uostalom ovo je situacija koja se ljudima na Balkanu, pogotovo ljudima u Srbiji, ne događa prvi put. Setimo se 90-ih, ja ih pamtim duše kao dete, ali i tada smo preživjeli. Verujem da ćemo preživjeti i sada, samo se iskreno nadam sa što manje posledica. I na kraju, koliko će se svet promeniti nakon virusa korone? Ja sam na početku rekla da iskreno verujem da će ljudi izaći svega ovoga bolji, kvalitetniji i srećniji, kako za sebe, tako i za okolinu, i iskreno se nadam da će tako biti. Ne verujem da će doći do nekih globalnih promena, bit će verovatno nekih ekonomskih nepogodnosti, ljudi će sigurno gubiti i poslove, i kapitalizam je jedna surova igra, biznis nema emocije, ali želim nekako da verujem da ćemo u tom nekom svom mikrosvetu sagledati sebe, rešiti neke svoje probleme, napraviti životne iskorake, razgovarati i intenzivirati odnos sa partnerima, porodicom, decom, biti zaista bolji za sebe. Negde bih voljela na globalnom nivou da se osvestimo kada je u pitanju priroda i ekologija, jer koliko god da smo mi intelektualno superiorni u odnosu na druge biće koja hodaju ovom planetom, mi smo najosetljiviji, to se sada iz ovog primjera da videti, da ćemo prestati da zagađujemo okolinu, da ćemo prestati da reke stavljamo u cevi i da ćemo samim tim biti kvalitetniji, bolji, zreli, kako za sebe, prvo za sebe, pa onda za sve automatski i ceo ovaj svet. Eto, iskreno verujem u tome, ali sa druge strane, kao neko ko možda i poznaje čoveka i njegove osobine i zna da istorija našem narodu nije bila baš neka dobra učiteljica, nismo je poslušali, plašim se da ćemo nastaviti po svome da zagađujemo ovu prirodu i ovu Srbiju, a tek sada, bar mi iz grada, vidimo koliko je priroda značajna i sada svima ovim centralnim beogradskim opštinama nedostaje i park i drveće i zdrav vazduh. Takođe, ono što moram da napomenem, ovo je sada možda još jedan period da se kaže hvala. Hvala svim piscima, hvala svim umetnicima, glumcima, muzičarima koji sada u ovom periodu uveseljavaju i pomažu ovim ljudima da preguraju ovaj period. Setimo se kako se malo novca iz državnog budžeta ulaže u umetnost, kako se malo ulaže u nauku, a sada su nam potrebni i umetnici i naučnici. Setite se kada sve ovo prođe da se zahvalite svim piscima čije knjige sada čitate, bilo oni aktuelni ili klasici. Zahvalite se umetnicima koji svako veče imaju online svirke, glumcima koji čitaju tekstove, recituju, koji izvode svoje pozorišne predstave i dele ih besplatno svima nama.
zaista mislim da je moment da porazmislimo o svojoj baštini, jer upravo sada u ovom momentu nastaju neka značajna umetnička dela koja su baština ovog naroda i bit će najbolji reprezent ovog vremena u kojem živimo i u kojem stvaramo. Povedimo računa o tom i recimo svim umetnicima hvala. Hvala vam kolege, hvala svima vama koji ste bili moji uzori i hvala svima vama koji pišete dobre knjige, pišete dobre dramske tekstove, koji ste sjajni glumci, gde uživamo da vas gledamo u filmovima i pozorišnim predstavama. Hvala stand-up komičarima, hvala performerima i svim drugim divnim ljudima. Uz to hvala lekarima, hvala naučnicima i hvala svim radnicima koji čine ovo društvo. Mislim da moramo da naučimo da se zahvaljujemo, eto možda će ovaj moment da bude taj period. Recite nekoliko puta hvala u toku dana i vidjet ćete kako ćete se osjećati bolje. A sada preporuka mojih knjiga. Ja sam nabrojala nekoliko knjiga, Karlo me je zamolio da nabrojim 5, ali ja ću nabrojati one koje sam pročitala u prethodne 2 nedelje. Bela Hamvaš, Istorije i apokalipsa, Mihailo Lalić, Prutom po vodi, Jonathan Franzen, Korekcije, Thomas Bernhard, Wittgensteinov nećak, Otkačene priče Latinske Amerike i Služio sam engleskog kralja Bohumil Hrabal. Eto, to su moji predlozi i iskreno se nadam da ćete uživati. Čitajte ne samo ove knjige, čitajte od klasika do aktuelnih, savremenih, domaćih i stranih pisaca. Mislim da su knjige jedne posebni svetovi u kojima treba da uživate. Hvala vam svima i pozdrav! Dame i gospodo, ovo je bilo martovsko izdanje Čajnika u 7 kod Bojića. Čuvajte se, slušajte šta vam govore oni ljudi o struke i da ste mi živi i zdravi.